Roditeljima je data mogućnost da decu upisuju elektronskim putem bez dolaženja u samu predškolsku ustanovu. Upisom počinjemo 3. aprila i trajaće do 12. maja elektronski upis. Od 12. odnosno od 15. maja do kraja maja meseca mogu roditelji da se upišu decu u samu predškolsku ustanovu na klasičan način kao godinama što su dolazeći u predškolsku ustanovu i popunjavajući formulare koje ovde dobiju. Što se tiče dokumentacije, u elektronskom načinu oni već popunjavaju, jedino što su donosili naknadno to je uput od izabranog lekara za predškolsku ustanovu, da je dete sposobno da krene u predškolsku ustanovu, a to donesu naknadno, eto tako. U selima će biti takođe, javljaju se svojim vaspitačima, uglavnom u selima ide ustaljenim tokom, već vaspitačicama se jave roditelji koji ne žele da se elektronski upisuju, oni se jave svojim vaspitačicama, vaspitačice im objasne što im treba od dokumentacije i tako to već ide godina. Kod nas je lista čekanja neznatna, to baš se desi neko dete koje se dođe, ajde da kažemo, posle nove godine kad se upiše pa to, ali to će biti upisano od ove godine, tako da mi ćemo da svu decu uglavnom primamo.